si ovo? Da li će ovo? Ali se možda ovo. Proći će dani i proći će život, kako veruju život, kako veruju kako pogledaj pravo i reci pravu reč. Nisam bio kao Milan je jako voleo bendove koji su išli iznad melodije, znači i melodiju, ali su putovali sa harmonijama. Limonovo drvo je u prvim fazama bilo sastavljeno od uticaja koji su stvari bili odjeci svega i svačega. Pop, rock, pop, kompozicije. Kao bila fora u banku da se skače tuku, da kako pogo da se igra, bila je fora da se poliva pivom i bila je fora da se pljuju šlajmari. Sad to je u Srbiji najviše im je leglo da pljuju šlajmare, tako da to je ceo koncept izgledao tako što se pojačala su se čula oni odmetni zvuci ono je ide kolekove za šlajmare kad njima. Kako je bilo šlajmara vlada, ne možeš to veruješ. Ja se stavim sa strane, to stvarno izgledalo šokantno. Imam posebnu čast i zadovoljstvo da vas pozdravim u fabrici večeras. Hvala vam što ste došli po ovakvom vremenu, ali tema je mnogo bolja i jača od hladnoće. Zadovoljstvo mi je da posle filma pozdravim autora gospodina Branka Elekovića. Sjajan aplauz za ovaj trud i napor koji je film ovom filmu. Ovde je i jedan od koautora filma Kao da je bio nekad, naša prijateljica Sandra, prosto prezime, ne znam, molim vas još jedan aplauz na podršku. I Sanja Krajić, koja već nekoliko godina vrlo uporno sama sarađuje na konceptualnoj umetnosti 5. novembra. Hvala vam i uživajte. Smo već tako počeli sa najavama i objavama, da tako i je startujem. Dakle, ovo je bio Zdravko Vulin, direktor Studentskog kulturnog centra Novi Sad. I još jednom dobroveče svima i dobrodošli. Pokušali smo da zbrojimo koja je godina, ali to što ne možemo da se setimo verovatno već
nešto govori o tome. Dakle, ovo je već postala tradicija. Imali smo priliku da vidimo i najrazličitije izložbe fotografija autora koji su u to vreme sarađivali sa članovima grupe Katarina Velika. Prošle godine, na našu veliku sreću, izložbu su realizovali i studenti Univerziteta u Novom Sadu koji su napravili 5 omota za album, svojih predloga omota za album i plakata za koncerte. I moram da priznam da ove godine kada smo razmišljali o tome šta 5. novembra, da smo već bili i pomalo uplašeni da li smo iscrpali sve što je bilo moguće, dakle sve što postoji o Katarini Velikoj. Na svu našu sreću nismo. U to vreme pojavio se film Limunovo drvo i večeras ćemo, pogledali smo ga, sad ćemo čuti nešto više o njemu. Za početak, sa nama je večeras naravno autor dokumentacije koje smo pogledali, Branko Radaković, da kažemo multimedijalni umetnik, možemo tako. Večeras kao autor dokumentarca Limunovo drvo. Hajde da počnemo od toga. Čuli smo ne toliko značajan bend u smislu pažnje koju je u to vreme imao, ipak danas bend koji je svakako zaslužio ovakav dokumentarac, a verovatno i još mnogo takvih. Odakle uopšte ideja da se krene u priču o Limunovom drvetu? Već u samom pitanju postoje i neki odgovori. Upravo ta priča da to nije značajan bend, ne toliko značajan, po mom mišljenju veoma značajan. A zašto se misli da nije značajan? Zato što ovde vlada ustavljeno mišljenje da bend mora da izda album. Bend ne mora da izda album, bend može da bude kvalitetan, može da bude autorski, može da bude autentičan, može da bude inovativan i tako dalje, ali da mu izdavačke kuće nikad ne izdaju album. I ovaj film između ostalo pokazuje da su postojali takve bendovi i krajem 70-ih, postoje i danas, i krajnje vreme je da izdavači porazmisle da li će da bude kvalitet ili nešto što u određenom trenutku nameću mediji kao bitno. Tako da taj film ima i tu jednu konotaciju, između ostalog. Možemo se da pričamo do jutra da to može, šta može, koje bendovi i tako dalje, ali u ovom slučaju, znači, večeras je veća posvećena Milanu Mladenoviću. Jedan čovjek koji je ostavio veliki trag i danas imamo, znači, ulice, prolaze, trgove i tako dalje, a on je svirao u Limunovom drvetu i ovde pokazujemo da je i takav jedan čovjek ostao sa svojim bendom Limunovo drvo bez albuma. Meni je bilo zanimljivo da čujem te njihove snimke, mada ih nema. Ipak smo čuli neke snimke u dokumentaciju, dakle šta sada postoji od tog materijala? A ovde u filmu ste čuli 10 snimaka pesama koje niste čuli nikada. 7 snimaka pesama ste čuli na YouTube-u koje je Mikica Stefanović Milan postavio 2012. 2009. se pojavio prvi snimak Limunovog drveta i naziv je pod nazivom Gubitak. U stvari to je pesma Nešto u nama. To je studijski snimak koji je snimljen u Radio Beogradu 79. godine. To je jedini studijski snimak koji postoji trenutno. I znači imamo 7 kompozicija, 7 snimaka kompozicija i 10 koje nikad nismo čuli, koje su prvi put ovdje u filmu, zahvaljujući Milanu Stefanoviću, čovjeku koji radi sa Milanom Mladenovićem 3 godine, od 77. do 80. a njihovo druženje datira još od 72. godine kao što je to već viđeno u filmu. Ali imamo i pored tih 17 kompozicija, imamo još 3 koje je Mikica osvirao za ovaj film. To je Milanova pesma Grad, koja nema veze s ovom pesmom kasnije EKV-a. Imamo Ruke pola, koje je Limunovo drvo izvodilo, nemamo snimke. I imamo još jednu stvar,
koje je Milanova, koje se zove Gubitak. To je vjerojatno da kažemo, najpotresniji trenutak možda u filmu. I to je ono što se misli da je pesma nešto nama Gubitak. I imamo još dve numere muzičke Milanog Drta kojih nema u filmu i ja mislim koje nema niko. Ako ima, ja bih volao da se javaju ovdje ili bilo gde ili virtualno, kako god. A to su numere 8. krug, u filmu smo čuli 7. i 9. krug, a postojala na repertoaru i postojala je i 8. krug i postojala je pesma Da li se sećate. Nje se niko ne seća. Mislim, zvuči smešno, možda, ali je živa istina. Kad sam pitao Milana Stefanovića da mi odsvira tu pesmu, on je rekao nje se niko ne seća. Tako da, zaista smo izvukli iz ovog materijala muzičku ono najbolje. I znači imamo snimke, to su snimke sa 2 samostalna koncerta, jedan je u SKC-u Beogradskom i 78. iz Proleća sa njihovog prvog samostalnog koncerta i iz Novog Sada u Studiju M. Ja sam namerno na kraju ostavio upravo snimak iz Novog Sada da im Milan kaže hvala veliko, još jedno veliko hvala. Namerno sam to ostavio da vidimo da li će ljudi da imati pažnju da odgledaju do kraja film. Pa da tapšu, pa onda Milan Mladenović to da kaže to što je rekao na novosadskom koncertu 79. samostalni koncert u Studiju M. Oni su imali neke krupne koncerte isto u Novom Sadu, ali ovo je jedini samostalni koncert. 79. Eto, mogu da pričam možda? Čućemo svakako da još sa nama je i Sandra Rančić, jedna od koautorka dokumentarnog serijala Kao da je bilo nekad, koji smo imali priliku da gledamo i na RTS-u i na sličnim ovakvim promocijama. Sandra, ja sam zapravo i mislila da je sa tim dokumentarcem da smo negdje možda i stavili tačku i zaokružili celu priču i ispostavilo se da nismo, da ima još mnogo materijala. Zašto tek danas pričamo da 21 godinu nakon Milanove smrti tek sada pričamo o Limunovom drvetu? Zato što Branko nije počeo da pravi film 2005. Zato. Šalim se, naravno, hoću da kažem, mislim da je naš film bio samo početak jedne lavine koja se zarovala i otišla dosta daleko, a to je inače bio i plan Dušana Vesića koji je reditelj. Kada smo pričali krajem 90-ih, dok je Magi još bila živa, razmišljali smo i tada o filmu o Katarini Velikoj, međutim, eto, nije bilo šanse da tada radimo. Kada je Margita otišla, onda smo, onako, kako bih rekla, nekoliko godina bili i Vesić i ja i svi ti ljudi iz te priče u jako lošem stanju, duhovnom. Nismo mogli da se sastavimo nekoliko godina, ali u jednom trenutku se dogodilo to da su ljudi počeli da slušaju radio stanice i da mešaju, znači, bila sam prisutna kad je jedna devojka koja je mlađa, recimo 10 godina od mene, slušajući Van Gogh rekla na radiju, rekla, jao, Katarina Velika, a ja kao neko ko se bavi istorijom rock'n'rolla, jer smo mi radili rock'om prethodno, ne mogu jednostavno to da doslovim. Mislim, moramo da sačuvamo ono što je vredno i da se razjasne stvari, da ne dođemo sutra u nedoumicu. Tako da, od tog momenta kad sam ja čula tu pogrešnu priču o tome da je ono što slušamo Katarina Velika, do realizacije filma je prošlo godinu dana. To je jako kratko. I evo, to je to. Danas smo ovde, hvala Bogu, vratili smo se na početak, dakle, Limunovo drvo, početak rada Milana Mladenovića i negde
početak, kako bih rekla, jedna energija koja izgleda vertikalno iz tla. Znači, ne radi se sad ovde više o Milanu Mladenoviću, nego naravno onome što on predstavlja. Mi ponovo krećemo s početka, idemo na turneju, evo sa Brankovim filmom. Iz početka, znači, nismo u instituciji, neke institucije su imale sluha, kao ova ovdje večeras i hvala, ali neke koje bi trebalo da imaju, recimo, nemaju sluha za film o projektu Milana Mladenovića. Znači, moramo iz početka i borit ćemo se naravno. Kažeš da to ima veze sa onim što Milan danas predstavlja. Šta on to danas predstavlja i koliko svi ti dokumentarci i ovakve večeri imaju veze s tim što je on danas? Mislim da je za mlađu populaciju, ja vidim da ovdje ima dosta mladih i jako mi je drago zbog toga, je dosta značajno da ako ne žele sebi da lažu, da pod obavezno uzmu i da pogledaju sve, bar je danas dostupno sve, dosta toga na YouTube-u, da pogledaju sve emisije koje se bave istorijskim procesima na tu temu, na temu muzike koje ih interesuju. Zato što dok ne pogledaju to, a to odgovorno tvrdim, jer sam ja morala da prođem kroz to, ne mogu da shvate ni jačinu, ni težinu, ni značaj muzike koja se pravi danas i koja će se praviti od ne. Branko, čuli smo i u samom dokumentarcu o tome, o toj liniji koja, ako pratimo Milana, dakle od Limunovog drveta preko Šarla Krobeta do Katarine II i Ekaterine Velike, čak se i neke pesme su se prenosile iz Limunovog drveta u Šarla Krobeta. Koliko je Milan bio Limunovo drvo, a koliko je tu bio Mikica i Deo? Po Limunovom drvetu su sve bili bitni. Mislim, svi bitni. Najbitniji u stvari su bili Kagi, Mikica i Milana Mladenović. I Dule Janović svakako. Maks je bio odličan basista, ali što se tiče tog autorskog nekog dela, svakako Milan Stefanović i Milan Mladenović. Mi danas ne bi imali te snimke, da čujemo da nije Milan Stefanović, da on to nije dao, da mi nije poverio te snimke. Ono što je bitno, možda za te mlade ljude da shvate da treba da se bavi svojom muzikom, ako se bavi muzikom, ili ako se bavi filmom, ili ako se bavi slikarstvom, ili ako se bavi bilo kojom drugom umetnošću, treba da se bavi svojim autentičnim izrazom. Ne izrazom koji će biti uticaj nečega, mada je to vreme bilo neko sazrevanje i svakako da su Limunovo drvo imali tu neke uplive, podsjeća to malo negde neke stvari na smak, recimo, definitivno. Ali, recimo, baš kod onog 9. kruga, to ste imali prilike sad vidjeti u filmu, se pokazuje koliko su oni bili hrabri, to jest pre svega Milan Mladenović, jer ostali su bili malo sumničavi prema tom njegovom njegove ideji da izađe na scenu i da počne da peva la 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 la. To pokazuje zapravo kod Milana Mladenovića tu hrabrost i koncept da istraži i pred publikom stavi nešto novo. Tako da mlađe možda poručujem da stvaraju svoje stvari, to je teško na početku, ali zato imamo danas, posle 27 godina njegove smrti, ovo. Zato što je on imao tu crtu da napravi to što je napravio, znači jedno istraživanje koje se pokazalo veoma, kako bih rekao, kvalitetno i koje traje i do dan danas. Verovatno da se to nije desilo, možda ne bi imali posle ni Šarla Krobeta ni Ekaterinu Veliku. Upravo zbog te njegove hrabrosti. Dušan Kojić, Koja, Ivica Vodović su bili tu. Uvek su posmatrali šta radi Limunovo drvo. Ivica Vodović čak imao prilike da bude sa njima na nekim svirkama, kasnije sa Kojom ušao definitivno Limunovo drvo. I to je apliciralo
zato su posle nastavili, znači, Šarlov Robota. Tu se vidi ta kapesla, kasnije to, Šarlov Robota. Tako da, kažem, ali žalostno je što, kažem, trebali su da izdaju album. Smanjuje se značaj ovog benda i kao relevantna stvar smatra se izdavanje albuma. Tako da, mislim da ne treba da se smanjuje značaj ovog breveta nikako. I upravo taj film pokazuje to. Sandra, hoćeš nam objasniti baš iz tog ugla nekoga ko prati istoriju rock'n'rolla, upreki imamo negde u glavi scenu zašto i kako se rastao Šarlov Robota, Ekaterina Velika, nažalost, i to znamo. Zašto se razišlo Limunovo drvo i zašto se nikada nije ponovo okupilo? Da li je Šarlo odveo u nekom potpuno drugom pravcu možda? Ja sad mogu samo naravno da kažem svoje mišljenje. Ne mišljenje ljudi koji su učestvovali i stvarili Limunovo drvo, ste čuli neko od njih u filmu, jel? Sad ja, da kažem kao hroničar, ja mislim da je Limunovo drvo tačno trajalo onoliko koliko je trebalo. To je bio period, to je bila faza kroz koju je trebalo da prođu svi učesnici, svi koji sačinjavaju Limunovo drvo i više nije imalo što da se kaže. Moralo je da se ide u neku dokumentaciju. To je onako kako ih ja. Mislim, ja sam apsolutno, da se razumemo, oduševljena time što je Branko uopšte rešio da pravi film o tome, a onda i uspeo da ga realizuje, zato što toliko daleko otići u istraživanje. To je za nekoga ko je jako mlad i ko Milana Mladenovića nikada nije video uživo, da tako mislili uživo. Znači, nije ga video uživo, želeo je da napravi film o njegovom prvom bendu koji nije imao ni album. To je apsolutni respekt. Znači, tu nemamo snimke, tu nemamo spotove, tu nemamo ništa. Čovek je napravio od nečega čega nema zapravo remek delo i veoma važno dokumentarnu priču. I tokom svih ovih tribina, svih ovih godina, pratili smo tu liniju Milanovog razvoja i jedne godine smo čak i govorili upravo o tekstovima Milana Mladenovića koji su definitivno možda čak i najupečatljiviji kada govorimo o svim bendovima kroz koje prolazio, ali šta je od svih tih bendova sa sve subom, dakle u toj završnoj fazi, šta je od svega toga bilo najviše Milana Mladenovića? Ovo je jako dobro pitanje, znači sad govorimo o tekstovima. I o tekstovima s jedne strane i o muzici s druge. Pa, naravno, nemamo dokaze, evo, je sve pasirano na našem ličnom utisku, osjećanju i razmišljanju. Mislim da je Milan Mladenović možda čak najviše bio ono što je radio u stvari u poslednjoj fazi. Znači, čak i posle Ekaterine Velike, projekat Angel's Breath, mislim da je to možda nešto, da je to neki pravac u kom bi on krenuo i onda sada da je sudbina bila drugačija i sve to skupa, on bi možda za ovih 21 godinu možda otišao u tom nekom pravcu. I pitanje je naravno veliko da li bi postojala grupa Ekaterina Velika, to je isto pitanje na koje nemamo odgovor, ali eto, ja opet kažem, imam utisak da je on tačno u svakoj fazi svog života izživljao je jednu fazu, umetnički, znači tekstualno i muzički, i išao dalje, što jeste poenta u stvari priče, to je poruka. Mora da se ide dalje, ne sme da se ostane nikako na istom nivou, mora da se radi stalno na sebi i ne sme da se odustaje. Kako ja doživljam Milana.
Sad otvorili smo nekoliko tema, napravit ćemo kratku pauzu i reč prepustiti vama ako imate neko pitanje. Sada je vreme da postavite. Ja sam da lepo to rekla, da treba samo da se nadograđujemo. Upravo i Mikica Stefanović jedan kaže da je stalno radio na sebi. Upravo to je ono što je potrebno svakom ko žele da ostane u tom nekom umetničkom svetu i stvari u umetničkom svetu. Ajde kažemo zbog sebe, pre svega zbog sebe da se izbori sa tim svojim ja. I mislim da je Milan Mladenović uspeo to, uspeo je Margita Stefanović, a ostatak, mislim, bili su odlični muzičari, zaista, i Bojan Pečar, i Srđan Todorović, i Dule Dejanović, i Ivica Vodović, tako dalje. Ali, nažalost, nisu, čini mi se, istrajali u onom smislu u kom su istrajali Milan Mladenović i Margita Stefanović. Žika Todorović je nastavio sa glumom. Ima tu još puno ljudi koji su svirali sa Milanom, ali nisu pokazali tu dozu. Upravo tu dozu inventivnosti i tu dozu da se bore i izbore sa sobom i svoje ličnosti izgrade do kraja. Milan Mladenović, iako ima svega 36 godina kada je fizički napustio ovaj svet, mislim da je ostavio traku i neko neće ni ne bi mogli ni za 3-4 života. Tako da je svakako zaslužio mnoge stvari. To je to. A mislim, treba publici prepustiti. Zato i večeras jesmo odvedeli, imamo neko pitanje iz publike, možda. Tamo je bilo jedno. Pa, ja bih samo htjela da pitam na koji način onda ja ili bilo ko možemo da dođemo do te muzike i tekstova Limanovog drveta. Pošto sam ja pokušavala da nađem i nisam uspela ništa, ja uspela sam šarlat tu i tamo i to je naravno, to je dostupno, ali Limanovo drvo nikako ne mogu da pronađem ništa. Ima jedan snimak, mislim ima snimka na YouTube-u, ali se slabo čuje i ništa nije jasno i... Koji snimak? Limanovog drveta? Mislim da sam našla crni hleb, ali jako slabo, nešto. Pa imate u filmu, ja sam namjerno stavio da ide tekst, vidi se tekst. To sam videla, ali to je jedan deo. Volim sve da nađe. Mislim sam da ne može sve, ali... Ne može, zato što u filmu su, malo pre sam rekao, 10 muzičkih numera. Za 2017. će biti na YouTube-u, to obećavam. Sad kao političar pričam. A nemamo... Tekstova imaš recimo na YouTube-u, imaš, kažu mi da nemaš prijatelja, da nemaš sna. To imaš i u filmu ovdje na kratko, ali imaš tekst, čak i tablature, postoje akordi za pesmu i kompletno tekst. Problem je u tome što se u tim snimcima ne čuje dobro tekst. Tu je problem, zato što su to snimci sa koncerta. Zato bi bilo krucijalno da gospodin iz Parnog Valjka Hus nađe snimke i da mi onda to vidimo i da napravimo drugi deo Limanovog drveta i da izdamo te album. Dobro, hvala, onda ću sačeti da ću ali imaš u filmu, čuva se ono prevaren, to je super. I ono, samo traži svoj pogled na život. To je fenomenalno. Mislim, to je Milanova pesma. Pa imaš onda pesmu TV, dosta mi je, TV-dekana, dosta mi je. To je fenomenalno. Mislim, to je pesma koja može sad da se pusti na svim mogućim televizijama.
dosta nam je TV ekrana. I takvih budala imamo puno na TV-u i smučili su se svima, zaista. Tako da, od to vreme je bilo divno u poređenju s ovim danas. Ali tekst te pesme govori, eto i u današnjem vremenu ima tu konotaciju veću nego ikad. Mislim, mora se mijenja nešto sa TV kanalima. Nešto nije u redu. Pre kad je bilo 3 kanala, sad ovo je bilo super, a sad kad imamo 156 kanala, ništa ne vredi. Izvinite sad na dosadno. Ima li još pitanja? Evo ovdje. Jesi čuo? Imam pitanje za reditelja, je li imao band možda? Pa imao sam band, ali nema više hrabrih ljudi. A vidim da ste željni pevanja, pa možda bi trebali da ponovno napraviti. Možda bi trebalo da se prijavim na one, kako se zove reality, kao zvezda, kako se... Ne to, nećemo te. Kako se zove to? Ne znam ja to. Ja sviram gitaru, ako treba gitarista. Možemo se dogovoriti. Imate zanimljive vokalne sposobnosti. Meni trebaju ljudi, ali trebaju mi hrabri ljudi, ne? Pa hrabri, naravno. Ne mogu ove skromne, Ništa, dogovorit ćemo se poslije. Što ne bi da rizikuju ništa, Rizikujem sve. Ti si moj čovjek. Vidimo se poslije, ja. Naravno, ima još nekih pitanja. Tražimo basista. Treba nam biti klavijature, ali nećemo klavijature, klišćemo neke re. Moramo da se razlikujemo od svega. Ne može klavijature. Znate, svako ko svira danas klavijature u rock bandu, to će biti Margita Stefanović. Tako da, teško je, toliko je bila velika i da mislim, ne možeš da kao svako ko svira klavijature, hoće ući na Margita. Tako da, Milan i Margita su bili najbolji, zaista. Autorski, pitanje hrabrosti i muzičke. Tako da mora pravimo band bez klavijatura, jer svi će peti da liče na nju. Ne može. Mora liče nešto drugo. Pre svega dobroveče. Vratila bih se na onaj deo kada smo govorili o informisanosti mladih kada slušaju muziku koja ih interesuje. Sad ima onaj deo populacije mladih koji smatruju da je moderno slušati Ekaterinu Veliku. Šta će nas sa njima? Ne slušaju nešto drugo. Samo toliko, mislim da je to jedna vrsta opasnosti površine. Ako ljudi slušaju zato što je nešto moderno, onda ćeš sutra dan slušati Jelenu Karlajušu ako ne bude ništa drugo na TV-u ili u štampi. To je veliki problem. Tako da dosta nam je TV ekrana. TV servira, televizija je najvažniji model. To ne postoji, sad se priča to nešto Facebook, Twitter, ali TV edukuje sve. I od njega polazi upravo to što se kasnije forsira na Facebooku i na svim društvenim mrežama, internet stvarima. Tako da, ljudi moraju da budu svoji. Moraju da krenu da razmišljaju svojom glavom. Na kraju ćemo da imamo samo ko šta nosi, kakva mu frizura, nema pojma. Što i to čak nije loše. A sad smo došli do segmenta da je totalno sve primitivno. Mislim, farma i parovi. Šta je što određeno? Moderno, jel? Pa to moderno, danas je moderno upravo to, reality show. A mi nećemo reality show. Mislim da ljudi koji su došli ovde, oni hoće nešto novo. I više nas slučilo ta priča sa... Mlađi bi htjeli, kažem, ili da liči na nešto što je postojalo, ili da odu tamo da zarade na lak novac. Bez rada. Nema ništa bez rada. Mislim, ako hoćeš da ostaviš trak, koji je ostavio Milan Mladenović.
Skupili ste se u Milanu. Hvala na odgovor. Sam ja tebe dobro razumela, ja sad možda sam malo ispala u jednu trenutku iz koloseka. Ti misliš na populaciju ljudi koja sada sluša Ekaterinu Veliku zato što je Ekaterina Velika sada ponovo moderna i šta? Nisam ja baš shvatila tvoj. Može i tako isto, da se shvati. Znači ima dve strane, mislila sam i na to, da. Aha, pa evo, onda sad ja odgovaram na tu drugu stranu, ja, pošto je Branko rekao sa svoje strane. Dobro, ja smatram da Ekaterina Velika je večna, što samim tim, znači, samo je pitanje trenutka kada će biti moderna, ja mislim da se taj trenutak dešava sada. I da je to dobro i da nemam nikakav problem sa tim šta više. Mislim da što više ljudi treba to da sluša. Neka su do juče slušali bilo kakvu folk, turbo folk muziku, ali svako ko je sa njihove strane prešao na našu je dobro došao. To je ovdje. Hvala na odgovor. Evo vremena za još jedno pitanje. Evo možda na ovu stranu da i njima damo šansu. Evo da čujemo. Pošto svesni smo svi u kakvom vremenu živimo, da je rock muzika ili generalno dobra muzika, nažalost, alternativa, da primarno za mlade je skroz drugačija vrsta muzike. Šta vi mislite da bi Milano Bedanić ostao živ? Koliko bi u stvari bila jaka njegova ta slika i muzika i sve to što je on radio svoj život je ostao živ? Koliko bi on mogu da utiče na današnju situaciju? Kako bi bilo danas? Znači, po vašem mišljenju, koje sigurno imate više znanja o tome nego mi. Imate u vidu da ja imam 20 godina. Bravo, super. Imam ja što da kažem. Mislim da bi Milan Mladenović u svakom slučaju napravio sve što je napravio i posthumno. Znači, mislim da bi njegov uticaj, da se razumemo, 94. kad je on umro, jedno 2 godine nije ništa postojao. Znači, apsolutno, i Party Breakers su se raspali, porazboljevali se i tako dalje. Bila je jedna takva rupa, kao da kad je on umro, sve se kasilo. Više niko nije verovao u to da treba da se svira bilo šta, da se ide bilo gde. Mislim, mi smo po ulicama se šetali, te protesti, non-stop protesti, mislim, na ulicama smo živali i tako dalje, ali bez neke ideje u stvari u svemu tome. To je jedno bespuće, ti si u kavezu, žica je sa svih strana, ne možeš da izađeš iz Srbije, znači, osim retkih koji su imali neku sreću ili puno para i tako dalje. I tu smo, u getu, nema više Milana Mladenovića, znači te snage iskonske koje on nosi, on kad izađe na binu, to je ili kad uđe u prostoriju, ne mora da izađe uopšte na binu, znači uđe u prostoriju i on je već toliko nekako strog, da prosto ti moraš da začutiš, bez obzira što nisi planirao. Tako da, hoće kažem, mislim da je on bio toliko jak, da bi svakako uradio sve što je uradio, samo što smo mi sada, eto, na sreću, neki od nas koji su želi da se sve to ne zaboravi i da se tome da istorijsko mesto koje zaslužuje, smo se bavili time, malo nam je lakše bilo da ispričamo priču i da podignemo nivo značaja, zato što je ceo bend, nažalost, fizički nestao. Lakše je bilo napraviti priču o tome, lakše je bilo stvoriti kult od toga. Ali da su oni ostali živi, mnoge stvari na srpskoj rock sceni bi izgledali drugačije, to tvrdimo. To je moje mišljenje. Ja se slažem, što se tiče rock scene, bilo definitivno bilo drugačije.
Isto se slaže sa samom što je rekao da EKV verovatno ne bi postojao. I on je pričao da hoće da reformira band i ono što je radio sa Angels Band. Mislim, čudno je ta sudbina njegova, zaista. Jer upravo taj Angels Band je veoma mračan i pogotovo zadnji album EKV gde imamo ono anesteziju, on nije znao da je bolestan, ali ukazuje na njegov fizički nestanak. Teško je tome govoriti šta je bilo kada je bilo, ali kažem, slažem se sa Sandrom definitivno da je Milo Mladenović živi zdrav danas, a što bi po tim prirodnim po tim nekom prirodnom logikom trebalo da on bude fizički živ, svakako da bi se rock scena razlikovala. Jer danas nemamo značajne bendove. Nije to zato što sam ja fan Katarine Velike. Ja sam ljubitelj mnogih grupa rock i stranih i domaćih, da ne napravim, dozvore da pričam. Ali mislim da ovde u Srbiji i u regiji definitivno treba ljudi da se uzmu u pamet malo i ako hoće da se taj rock nastavi, ta rock and roll priča, da trebaju da radim na tom urbanom, jer mi nemamo više urban band. Opet imamo neke priče tamo gde se miksuju neki žanrovi i podilaze se publici. Milan Mladenović je sada rekao radite svoje, nemojte da me kopirate. Znači, ja sam, jedan dečko me pitao malo pre da li imam band, pa sam rekao da nisam, imao sam devojčice, super, imao sam band, pa to je čuo malo na jedno vreme na EKV, pa sam onda ukapirao, malo sad sazreo, pa podsjećalo je na EKV, možda sam prolazio u frazu limunovo drvo, gde oni malo negde podsjećaju na smak u nekim pesmama. Tako da treba se truditi da budeš autentičan, to je suština, a mi danas nemamo autentičan band. Tu se ne radi ni o tehničkom delu, da neko svira kao Satriani, ili Malmsteen, ili Steve Vai. Nisu oni bili, ne znam sad, to. Oni su imali autorstvo, to je bilo pre svega, i atmosferu, i energiju. A ovi bendu nemaju ništa. Ja ne mogu da napravim danas dva benda koji vrede. Mislim na mlađe benda. Autorstvo. Što se tiče kvalitete i tehnike, svaka čast. Ljudi kupuju gitare, šta je to, ali nema autentičnosti. Ja samo da gledam, mislim, nije baš mlađi band, ali ima autentičan band, to je Kanda Kođenja Ruša. Znači, ja to dobro da kažem. I rekli su se nema večeras ovde. Imamo dva Alovića, smo jako kratko pitanje, jedno je bilo tamo. I sramno poslednje, i to je to. Ovo ovde. Dobro večer. Samo da pitam, pošto nisam bio u prvom delu priče, ako možete da ponovite, pošto ste rekli da ste već pričali o tome, snimci pesama koji nisu live, dakle nisu sa koncerata i sa svirki, odakle potiču? To nisam čuo. Od Milana Stefanovića. On se sa Milanom Mladenovićem upoznao 72. godine i oni su krenuli da se druže i 77. su napravili band. Od njega potiču snimci. Da nije bilo njega, ne biste čuli ove pesme. A da li postoji mogućnost da se ti snimci nakače na neki SoundCloud, YouTube, šta god? Pa nakačet ćemo film sa 2017. godine definitivno. A što se tiče snimaka, to su snimci sa koncerta. Treba imati u vidu
da je to bila 78. 79. godina. To nije danas. Kad svi imaju mobilne telefone i svi može da slikaju. Da, ti prije, da. Znači, to je čudo da postoje uopšte snimci. I to je Milan Stefanović. Ja vam se zaista zahvaljujem i izrodilo se jedno veliko, da kažem, prijateljstvo između mene i njega. Jedan divan čovjek. On je, mogu bi da kažem, nedovoljno poznat masom, ali definitivno je potrebno da se zna da je postoje taj čovjek. Upravo zbog toga što je uspio da na neki način te snimke sačuvao. Imamo ovdje u medijima neku priču kao što postoje neki snimci. Ajde nađite snimke više. Ok, samo kratko još na pitanje, zašto baš 2017. Je li to neka simbolika ili... Nije, znaš tako, nije to simbolika, prijatelji. To je nužno zlo. Zato što danas, kažu, filmovi traju 2 godine. I onda, pa onda ovih sa festivala, znaš, ne daju, ne sme da se film, znači, film mora da bude kao, ako je završen 2015. u julu ili augustu, onda ne sme da bude nigde na YouTube-u, ne sme da bude na internetu. I onda ja sam moram da se služim tim nekim pravilima, a pravila su strašna po stvaraca. Ali eto, šta ću? Tako. Hvala Branku, hvala i Sandri, hvala nama što ste došli.